Hoćeš kaficu jednu ili čaj? Ja uvek sa sobom nosim one male termosiće kad čovjek o zebe da ima. Znači, kaficu hoćeš, jel? Na jok. Nema ih. Izgleda mi ispale tamo. Znaš kako divni mali termosići za džep? Ode ja. Nema, sigurno. Uber ti je sunce žarko, tako divni termosići. Nema, gotovo. Oh, majke.